kolo iza nas nije bilo sjajno, međutim, kao što smo i najavljivali i pređašnjim nekim obraćanjima, naša ekipa je mlada i mi učimo iz svake utakmice, tako da već za ovo drugo kolo protiv Beovuka očekujemo konkretniju igru, odgovor ekipe na jednu lošu partiju, realno da je jedan impozantan broj izgubljenih lopti, na neki način smo bili impresionirani, ali kažem, to je nešto što je deo odrastanja ove ekipe, to je, mi smo u procesu za koji znamo da će teći na taj način, više volimo da dobijemo nego da izgubimo normalno, ali je to nešto što je sastavni deo. Beovuk je ekipa koja svojim karakterom već godinama opstaje u ligi, ulazi u KLS, ispada i tako dalje, ali znate, čitav sistem i vođenja te ekipe i organizacije, tako da imamo veliki respekt prema njima. Na njihovom terenu igramo taj subota večernji termin 8:30, sve smo lagane, da kažem, igrice i najave, ali to je nešto što je normalno, svi pokušamo da izvučemo maksimum iz svoje ekipe na bilo koji način. Očekujemo jednu tešku, ozbiljnu utakmicu sa ekipom koja zna da igra, čiji je nivo borbenosti uvek iznad 100%, tako da pogotovo na domaćem terenu i oni su prošlo kolo izgubili, tako da idemo sa velikom željom. Naša ekipa je spremna, imamo lagani problem sa Filipovićem koji ne trenira već par dana, povredi se na terapije, očekujemo da bude spremno večeras da bude na treningu, tako da, kažem, idemo kompletni i očekujemo jednu dobru partiju i nadamo se najboljim, to je pobjedi.